Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se, kao što smo rekli, u Minhenu sa predsednikom Republike Francuske Emanuelom Makronom, kancelarom Savezne Republike Nemačke Olafom Šolcom i sa državnim sekretarom Sjedinjenih Američkih Država Antonijem Blinkenom. Dogovoren je i nastavak dijaloga na najvišem nivou. Vučić i Kurti 27. februara u Briselu. Predsednik je govorio i o dobrim vestima, to je da je još jedna država povukla priznanje Kosova. Dobro. Gde je Kosovo danas, 15 godina od proglašenja nezavisnosti o tome? U analizi štampe sa Milanom Parivodićem, advokatom i Dragoljubom Kojičićem, političkim filozofom. Dobro nam došli. Izvolite, dobrodošli gosti. Poštovanje, gospodine Moje Parivodiću, poštovanje. Kao i uvod. Izvolite. Poštovanje gospodine Kojičiću. Izvinite. Smestite se pa da krenemo. I nemojte da upaste na ovu vodu. neće se prospe. Kad se prospe voda, kažu to je dobro. To je dobro, tako je. Dobar zakon. To su rekli da je čak i drug Tito rekao u jednom avionu kada je stjuardesa prosula čašu vode. Eto, a ja nisam njegov fan. Ali uvek kad donesete neku anegdotu, to je dobra stvar. I slično onome kad je bio iznad Smedereva, pa kad je vidio one vinograde, je li tako? Da, grožđe, grožđe. Pa kaže, pa ovdje treba napraviti jednu fabriku grožđa. Ovi ga razumeli, grožđe. I napravili. Niče železar. Gospodine Parivodiću, čuli smo ključna tema ovogodišnje bezbednostne konferencije u Minhenu je invazija Rusije na Ukrajinu kao prekretnica u globalnoj politici i najveći evropski bezbednostni izazov. Ja vas pitam, da li je stav Srbije promenljiv po tom pitanju i da li će Beograd ispuniti očekivanja Brisela? Jel misliš na sankcije? Naravno. Pa kaži tako. Da li će Beograd to uraditi? Ja ne mogu da tvrdim da će Beograd to uraditi. Dobro. Jer ne utičem na donošenje tih odluka. Ali da sam ja u poziciji da donosim odluke, ja bih se prilagodio onome što radi Evropa, jer Evropa je naše privredno okruženje, naša politička ambicija, naše kulturno i istorijsko okruženje i mi jesmo Evropljani. Dobro. I po ustavu Srbije u preambuli piše, ružna je reč, kaže, pripadamo evropskim vrednostima. Ne, mi smo privrženi evropskim, loša je reč izabrana. Da. Ali naš ustavni princip na samom početku ustava je da smo mi privrženi evropskim principima funkcionisanja. Tako da ne možemo mi u sred Evrope imati evropskije principe od celokupne Evrope, od svih 27 država Evropske unije. Možda jednog dana imamo, ali ne verujem. Nisam siguran da smo mi takvi civilizacijski korifeji, da mi definišemo šta su evropski principi potpuno mimo celokupne Evrope. Tako da, poštujući osnovno načelo Ustava da smo privrženi evropskim principima i geopolitičke okolnosti, privredne okolnosti, siguran sam, 100%, da jedino pametno što treba da uradimo je da se prilagodimo onome što rade drugi. I da, znači, uvedemo sankcije. Da uvedemo sankcije. E, gospodine Kočić, za vas kontra pitanje. Do kada Srbija može da odugovlači sa uvođenjem sankcije? Samo ne mogu da propustim da se oslonim ovo što je gospodin Parivodić. Dobro, pa zato smo, samo vi razgovarajte, izvolite. Ma, naravno. Ali, ajde, pokušat ću da budem poluduhoviti još jednom prilikom za ovo kratko vreme. Karl Schmitt, inače veliki politički mislilac između dva svjetska rata, je rekao ovako, ako hoćeš da se baviš naukom, moraš da razlikuješ šta je istina, šta nije istina, šta je tačno, šta je netačno. Ako hoćeš da se baviš estetikom, šta je lepo, šta je ružno i tako dalje. Ako hoćeš da se baviš politikom, kaže, moraš da razlikuješ ko je prijatelj, a ko je neprijatelj. E sad, ja bih to primenio na ovu situaciju. Recimo da sam ja neko od ovih svjetskih činilaca koji definišu i našu sudbinu u ovome trenutku, apropo sankcije. Da sam na mestu Amerikanaca i da sam prijatelj Srba, ja bih rekao, ma nemojte da im uvodite te sankcije, vrlo važno, ništa im ne možete nauditi, ne možete promeniti njihovu politiku, a sebe ćete uskratiti za nisku cenu energenata i tako.
A opet da sam na mestu Rusa, rekao bih, ma dobro, ne patimo mi, ne bismo patili od vaših sankcija, uvedite nam te sankcije da ne biste nadrljali na pitanju Kosova. Znači, to je, eto, jedan, rekao bih, paradoksalni i pomalo kao humorni. Da, jedino što Šmita nema u našem ustavu. Ali sa druge strane, ali znate, Milorade, dobro ste i pokrenuli ovu temu oko vrednosti. Pre neki dan je bilo Sretenje. Izvinite, mi smo bili Evropa pre moderne Evrope. U Sretenjskom ustavu mi smo bili Evropa. Koliko dugo? 15 dana. Ili 55 nominalno. Ali smo bili Evropa, upravo je čovjek. A zašto je samo toliko kratko trajalo? Pa zato što nam je Evropa stavila, kako bih rekli, zabranu. Nije Evropa. Znači da vas negira on. E, nije samo Moskva. Otomansko carstvo, Beč i Moskva. Tri konzervativne imperije tada. Tri konzervativne imperije koje su bile protiv liberalnosti Francuske u to vreme. Tako je. Jer mi smo u stvari prekopirali nešto iz ustavnih povelja Francuske i Belgije. To je bilo vrlo napredno za ono vreme i pretilo je da inficira građanstvo ovih zemalja, što je bila rekao, ajde da kažem, postfeudalnih, eto tako. Kao što se sada Putin boji infekcije demokratije iz Ukrajine. To je otprilike analogna situacija. Glavni strah je u stvari strah od liberalnosti buduće Ukrajine. Napredka, progresa i tako dalje. Infekcije demokratije, lepo ste rekli. Kad sam si već pomenuo tu davnu prošlost, ali aktuelni trenutak zbog praznika, sjećaš se šta je rekao ruski tadašnji ambasador, nije se zvao tako. Francuski zasad u Turskoj bašti neće da uspije. To si jednom rekao, kako se zvao taj ambasador, Beše? Ne znam kako se zvao. Ali znam da si u jednoj emisiji već ponovio tu sintagmu. Francuski zasad u Turskoj bašti. U Turskoj bašti, jesno. Dobro, ali činjenica da smo mi, rekao bih, ta Srbija, Sretenjska Srbija, najistočniji deo do koga je dobacio taj utjecaj Francuske revolucije, ta prosto nova paradigma uređenja građanskog društva. E sad se mi vratimo u sadašnjost. Ali u to vreme je Francuska bila anomalija. Nemačka je bila autoritarna država 1835. i većina Evrope je bila pod autoritarnom vlašću. Te kasnije, u stvari, dolazi demokratija i sada je ona potpuno prevalentna. Nema diskusije šta su danas evropski principi. Milane, ali nije nezgodno podsjetiti se čak ni Dušanovog zakonika. Znači, imamo jednu ozbiljnu, jednu dugu građansku tradiciju. Sa druge strane, mi se nalazimo u takvoj situaciji da se nama stalo nešto preti. Evo ja da ti kažem što mislim da vam kažem. Mi smo prijatelji. Pa slobodno, slobodno. Što nas nisu primili u Evropsku uniju, čoveče, pre 10-15 godina, pa bismo i morali da se prilagodimo, da kažem, standardnom ponašanju Brisela, pa i kada su u pitanju sankcije i sve drugo. Primili su Hrvatsku, iako je potpuno jasno da je jedan od glavnih uslova poštovanje građanskih prava u zemlji koja je kandidat da bude primljena u članstvo u Evropsku uniju. Pa kako je Hrvatska primljena? Ona to tad nije poštovala. 250.000 svojih građana proterala, oduzela im prava, čak i ona prava koju proističu, da kažem, iz rada, penzije, imovinu i šta ja znam. Što nas nisu tad primili? Da smo nas tad primili, mi bi hteli, ne hteli morali. Sa slobom. Ne, posle slobe. Božedar Đelić je govorio... Šta ima veze, što da ne sa slobom? Evo njegov... Božedar Đelić je govorio 2007. ulazimo u Europsku uniju. Što nas nisu primili? Da se vratimo na sadašnjost. Da se mi vratimo na sadašnjost. I na uticaj velikih sila na unutrašnji događaj u Srbiji. Evo, pre neki dan smo imali intervju Boca na Harčenko. Znao sam, pa ćeš da pitaš. Koji iz nekog razloga smatra da mi ne treba da idemo putem pregovora francusko-britanskog, nemačkog plana i tako dalje. To na prvu loptu bi izgledalo kao kad bi naš ambasador u Moskvi dao izjavu u intervju da on smatra šta bi trebalo raditi s Krimom. Ali sinoć je korigovao izjavu ako si čitao nešto. To liči na, uslovno rečeno, ajde da kažem, kontra pritisak, ako imamo pritisak Sjena. Pa to je sasvim sigurno tako. To je sasvim sigurno tako. Ali znate kako, ono što je činjenica, to je da u Minhenu juče nije bilo ruskih predstavnika. Nije. I to je realnost. To je realnost sadašnjeg sveta. Pa je to dobro ili loše? Pa to je znak
Nećemo sa agresorom i tačka. To je znak ko je prihvatljiv, ko je neprihvatljiv, ko je postao, nažalost, međunarodna parija. Dobro. To je znak toga. I kao što u Teheranu nije sedao Hitler, ili kad god su pregovarali Churchill, Stalin i Roosevelt, nije sedao za stolom Hitler, tako juče nije mogao Putin i njegovi ljudi da budu. To je ista ta situacija, jedna drastična podela sveta. A kad je u pitanju parija, nekako mi se čini da mi imamo iskustvo to. I mi smo bili parija. Mi imamo iskustvo da je neko pokušao da nas satanizuje, stigmatizuje, da od UČK koji je prvo smatrao terorističkom organizacijom proglasio za slobodoljubivu organizaciju i da iz meni apsolutno nejasnih razloga toliko navija za albansku stranu na Kosovu i Metohiji. Odmah da se razumemo. Ja sam tipični Srbin, dakle, koji podjednako dobro misli i Hrvatima, i Slovencima, i Šveđanima, i Mongolima, pa i Albancima na Kosovu i Metohiji. Što smo i pokazali, naročito tokom novije istorije. Ali postavlja se jedno pitanje. Kakva je to kulturološka sličnost između Albanaca na Kosovu i Metohiji i američkog naroda? A možda ima... U čemu? A možda je u odnosu prema Moskvi? Ne. Naš odnos prema Moskvi i njihov odnos. Kada su počeli da menjaju odnos prema UČK, tada je u Moskvi bio njihov partner Boris Jelcin. Dakle, to nije tako. A znamo šta je Boris Jelcin tada mislio. Ovdje se radi o neprotokolisanom novcu koji je korišćen za lobiranje i još nešto. Ti koji su tad izlobirani, ostali su kao džepovi američke duboke države. Dakle, prosto, znači, to funkcioniše. Jer nijedan jedini razlog, što, da nemaju neko veličanstveno slikarsko iskustvo, pa idite, čoveče, Nadežda Petrović, evo mi Beta Vukanović, otvorena izložba u Narodnom muzeju, idite tamo. Jel pre nekoliko, možda nekoliko nedelja, otvorena izložba u Galeriji Matice Srpske i u Galeriji Beljanski u Novom Sadu, vi imate, recimo, Savu Šumanovića i Uroša Predića. A ko je to sad kulturna tradicija? Izvinjam se, ne pocenjujem narod, želim im sve najbolje. Uvek ću stajati za njih. Neki od Albanaca su moji dobri lični prijatelji. Ali izvinite, njihovo kulturno nasljeđe u ozbiljnoj muzici, što da nemaju Mokranjca možda? Da nemaju Nadeždu Petrović? Da nemaju na kraju krajeva Kusturicu? Pa jedino ako ih ne prisvoje ponovo, kao što nam uzimaju te kulturne baštine. A daj da se mi vratimo. Da se vratimo. Tako što se tiče kulture, često narodi, recimo, ako neki narod ima kulturu, to je nemački narod. Pa se našao u strašnoj nevolji sa Hitlerom. Uprkos svoje kulturi, ljudi su se pitali, a kako narod koji je dao Goethea i Schillera može da podrži Hitlera? I to što je upravo. Pa sada imamo opet neku paralelu da imamo Putinovu vlast u Rusiji, imamo Čajkovskog, Dostojevskog, Tolstoja. Znači, opet ljudi pitaju, a kako može taj narod da podrži Putina? Tako da često imaš taj razvod između kulturne istorije i političke nevolje u kojoj se nađe neki narod. Zato što dođe neki populista i uzme vlast. Kako može ovaj drugi narod sa druge strane Atlantskog okeana, kako može da isključi Čajkovskog? To je veće pitanje. A mogu oni sve. Hajmo da se vratimo na ove najavljene razgovore ponovo predsjednika Vučića i Kurtija za 27. februar. Jedan traži priznanje, znači nezavisnost. Ne traži priznanje kad ga nema u planu. Čekaj bre, ajde pusti. Si slušao juče predsjednika? Slušao sam juče predsjednika. Šta je predsjednik rekao? Šta je bitno što je rekao? Da je bio Evropski savjet u decembru. Dobro. I da je svih 27 država stala iza ovoga plana. Tako da ne treba više da se zove... Pa dobro, šta hoćeš da kažeš da Kurti ne insistira i dalje na priznanju Kosova? Na međusobnom priznanju? Ne. Ne insistira? Ne. A to mora da... Kad si bio s njim na liniji? Pa insistira, neće da pravi zajednicu srpsku opštinu. Pa nemoj. Čekaj, polit ću te vodom, bre. Šta ti je Milorade? Pa šta je tebi, bre? Nemoj da dezinformišeš ljude. Šalim se, šalim. Ej, bre, nemoj da dezinformišeš ljude. Ne, dezinformišem, nego ti ozbiljno kažem. Samo fali još da kažeš da je zemlja ravna ploča. Ne, nije zemlja ravna ploča, nego... I da je američki brod koji je ušao u Bosvor napravio zemlju. Da, prekino si me u lepo, u jedno koncipirano pitanju. Dakle, ovo je pitanje. Da li će oni moći da razgovaraju? Da li će se sresti? Pa nego šta će? Sila Boga ne voli. Pa što ti sve odgovaraš? Evo, dobro, pošto Milorad pogledao mene, ali mislim to je pitanje za... Pitanje je za obojicu. Prvo ovako, poznato... Jer gledamo da budete ravnopravno zastupni. Moraju da se dogovore kako da zajednice srpskih opština. Evo ovako, pre svega u teoriji pregovaranja, a to je vrlo ozbiljna nauka.
Znači, teorija pregovaranja postoji naročito u velikim zemljama koje su imale, kako bih rekao, tu i imperijalnu diplomatiju. Znači, Britanija, Rusija i Turska. Znači, to su neprikosnovene diplomatije. Oni lepo svi kažu. Pregovori su gotovi kad su gotovi. Ta priča, take it or leave it, uzmi ili ostaje bačeno, ima 110 tačaka u sporazumu, to je kao navodno Šolc. Kurti je rekao da je njemu to urađeno. Ali odmah da se razumemo. U praksi, to ko zna koliko će biti tačaka. Biće 12, 13, 14, 15, bit će sve ono što bude nadograđeno. Ili 6. Ne, mislim, zaista je tako. Ali je bitno da mi shvatimo da proces pregovaranja traje, sasvim jasno da traje, na kraju krajeva ne je bilo ni ovoga susreta sa Kurtijem i novog ciklusa pregovaranja, da je to bilo samo uzmi tih 10 tačaka ili ih baci. Sa druge strane, to su jako fleksibilne tačke. Mi smo u tom trenutku imali 10 tih tačaka koji bi predstavljali neku vrstu, ja bih rekao, ne pregovaračkog predloga, nego jednog evropskog programa sa svim elasticitetom koji to podrazumuje. Kao što je kada je u parlamentu Srbije povodom teme Kosova i Metohije i tih predloga, koji su naravno sadržaju i veoma rizične, opasne i preteće stvari za našu zemlju, naročito kada je u pitanju ekonomija, jer mi ne smemo da zaustavimo svoj ekonomski razvoj. Mi smo time ugrozili čak i sobstvenu bezbednost. Ne samo životni standard, nego i sobstvenu bezbednost. Ali Vučić tada opet dao on neki svojih 10 tačaka koje mene podsjećaju na neku vrstu novog nacionalnog programa. Ne može više, naravno, nacionalni program da bude u onoj formi i formatu kako je pravio Garašani. A što ne državni? Zašto nacionalni, a ne državni? Pa to se tako kaže. To je pitanje za Amerikance. Oni kažu nacionalni interes. Tako da ja slažem. Generalno, još nešto. Pošto smo pričali o europskim vrednostima. Pa ako postoji, da kažem, multikulturno društvo, pa to je Srbija ovde, ama nikome glava nije falila u zadnjih 30 godina, niti ikada, zato što je druge veroispovesti, zato što je druge nacionalne. Tako i neka ostane. Sad imali smo osim 45. kad je bio dobar Srbin. To je bila opasnost najveća. Bravo, Milane. Životna opasnost, samo ako si dobar domaćin u Srbiji 45. Ode glava kao lopta. Ne, evo, za vas važno isto pitanje, imate pravo na odgovor, tako smo najavili. Izvini, Zoran. Na ovo pitanje oko Kurtija i Vučića, oko pregovora. Pa da vam kažem, što kaže gospodin Kojičić, nikada pregovori sve strane koje učestvuju, znači i kosovska strana i naša strana i međunarodni pregovarači imaju interese da ti pregovori uspeju. U tom smislu sve strane moraju da pokažu fleksibilnost da dođe do zaključenja tog sporazuma. Iz tog razloga sigurno nije uzmi ili ostavi princip, nego će se pregovarati. Uvek su stvari otvorene. Dokle god se u očima ovih glavnih, da kažem, velikih sila, smatra da se postiže željeni efekat koji se manje više želi postići. Znači, zaista, mislim da će tu sigurno biti modifikacija plana, kao što je rekao gospodin Kojičić, do posljednjeg trenutka. I verujem da će Srbija se naći u boljoj situaciji nego na osnovu onoga što mi u ovom momentu znamo o tom planu. Sigurno će jedno, dve tačke, što kaže, ili biti dodate ili biti oduzete u našu korist. U našu korist. Dobro. Ono što je upadljivo jeste da na konferenciji juče, koja je bila na najvišem svetskom nivou od strane, da kažem, industrijskih nacija, tu je Amerika, najveće zemlje Evrope i uopšte zapadne civilizacije, sigurno da su tu i Japanci, Koreanci, Australijanci i tako dalje. Predsjednik Vučić je juče imao sastanak sa Makronom, sa Šolcom i sa ministrom spoljnih poslova Amerike. To su tri najjača čovjeka koji su tamo bili. To govori o tome da je to pitanje važno i da ga uvažavaju i da hoće sa njim to da reše. I poruka je krajnje jasna za mene. U tom smislu se najavljuju ti pregovori negdje u toku narednih 15 dana sa Kurtijem. Ovo što Milan kaže, to je gospodin Parivodić. Mi smo stari prijatelji. Meni je zadovoljstvo sa gospodinom Kojičićem. Znači, to je pokazalo novi status Srbije. Znači, Srbija je izgradila sebi jednu međunarodnu poziciju. Dakle, ja sam siguran da, kako se to kaže, na marginama ovoga susreta juče, niko nije imao tako visoke susrete kao što je sad. To su najviši susreti. Nema ništa više od toga. Tako, ali to pokazuje još jednu stvar.
Ja mislim da međunarodna zajednica shvata da sila oružja ne može da reši ništa. Ukrajina će to pokazati. Dakle, da mora da se ponovo restituiše politički autoritet. Recimo, Sjedinjene Američke Države su imale ogroman demokratski autoritet još iz 19. veka. Sjetite se Aleksisa de Tocqueville koji je pisao... Njegoš je bio impresioniran Amerikom. Ali, pazi, na kraju krajeva i kod nas, kad je dolaze Jimmy Carter, njega su dočekivali ovde i četnici, odnosno oni koji su tamo izašli sa robijenja, i udbaši. Dakle, jednostavno, kod nas je Amerika bila prihvaćena. Kod nas je Amerika, da kažem, ispala iz tog pozitivnog fokusa, to kada je UČK pretvorena na jednom iz terorističke u oslobodilačku organizaciju i kad ćemo zbombardovati. Međutim, nema veze. Istorija ide. Dakle, mi moramo da svi zajedno, dakle, govorim o čovečanstvu kao političkom kolektivu, da prihvatimo da će morati ili da se, da kažem, potvrdi značaj povelje Ujedinjenih nacija iz 46. godine ili da se napravi nešto slično ili da bude, što kaže Milan, neka Jalta nova. Dakle, sasvim sve jedno. Dakle, morat će da se novi poredak u svetu zasniva na pravdi, na istini i na vladavini prava. I mislim da je upravo ovaj summit, dakle, bezbednosna konferencija, pokazuje da nema bezbednosti ukoliko ne budu ovi principi o kojima sam govorio, a pre svega neki međunarodni poredak koji će da bude zasnovan na pravu. Ono što je najvažnije, dakle, Srbiju niko sada ne gleda kao Crnog Petra. Naprotiv, Srbija se sada... Pa dobro, ali Srbija sada sa velikim autoritetom nastupa, što pokazuje i ova situacija. Tako da, kada su u pitanju ovi pregovori oko Kosova i Metohije, to će potrajati još, i ne samo to, nego da je Escobar i rekao, pa znate, to će bar još godinu dana trajati. Pa znate, ako nešto će da traje godinu dana, znači nije bilo, ono uzmi ili ostavi. Evo ti ucenu. Još nešto, ne može Srbijom, a generalno, ja mislim, nisakne više u svetu, ni pregovarati sa pozicije ucenu. Možda može zaista sa nekim minoritima. E, sad pitanje. Kad je Vučić razgovarao sa Šolcom Makronom, da li, sad malo špekulacije, da li su, mislite da su oni njega pitali, je li šta bio ono pre dva dana u Beogradu? Pa sigurno su ga pitali. Pa ne, to su razgovori na suviše visokom nivou da bi se bavili nekim demonstracijama. Oni su dobili 3, 4, 5 tačaka, možda su o kojima su razgovarali, koje su suštinske, ali ne verujem da su oni proveli više od jedne rečenice baveći se time što se desilo. Ali da nisu pomenuli, ja ne verujem da nisu pomenuli. Da li je Blinken javno rekao da... Ja verujem da su oni rekli, mi smo svesni toga da vi imate probleme kod kuće, svesni smo toga, poštujemo vašu usmerenost prema rešenju problema, imat ćete našu svu ekonomsku i političku podršku u budućnosti, i nadamo se da ćete taj problem rešiti. Pretpostavljam da je takva neka formulacija bila iz nekog mogućeg sustava. Čekaj, samo da pitam, ali možete da nam prognozirate koja je to zemlja nova koja će da otprizna Kosovo? Verujte mi, nemam predstavu. Kako je to veze? Stvarno nemam predstavu. Hoće kada ona otprizna, Srbima automatski biti bolje na Kosovo. Zato što je predsednik najavio neku dobru vest u vezi sa Kosovo. Odande. Je najavio predsednik. Hoće li tog trenutka Srbima na Kosovu biti bolje? Pa to ćemo da vidimo šta je od vesti. Ako Surinam... Kad bi to bila Amerika, onda bi sigurno bilo bolje. Vratimo se na ovo pre dva dana. Sad ti meni pominješ Surinam. Dobro, nisi rekao sa o tome i principe. Ali oni su već... Ali Srbima nije od toga bilo bolje. Dobro, nemoj da posljedneš. Svaki građanin ima ista prava. Bilo na ovom živi od 20 evra mesečno ili od 20 miliona evra. Jeste, razvojam to pokušao da mi izim. Izdajicima, izdajicama, patriotima. Hoće da vas vratim na ovaj protest od pre dva dana. Da o tome malo gažem. Kažu, ako potpiše, to je protiv Ustava Srbije. Pa ja tebe pitam, Dragoljube. Je li Kumanovski sporazum bio u skladu sa Ustavom Srbije tadašnjim? Pre svega, to su samo hipoteze. Šta će neko da uradi, odmah ja da vam kažem. Vratimo se. Zašto ti nikad nisu rekli da Kosovo izgubljeno 99. i da je ovaj Kumanovski sporazum... Pa zato što oni to ne priznaju. Kumanovski sporazum je bio protivustavan. Pa smo ga ipak potpisali. Evo, tako je. Ali to je bilo anomično vreme. Znači, vreme bez zakonja. Naša zemlja je bombardovana nezakonito ili bezakonito. Znači, to je jednostavno bilo vreme, to se inače stručno zove prirodno stanje, kad je čovek čoveku vuk.
Dakle, kad ne postoji ni jedno pravilo, nego svako te čeka i vreba sa malom. Vrati se na, molim te, na patriote sa zastavama tuđe države. Pa čekaj, ti si patriota, ja sam patriota, svi smo patriota, svako na svoj način. Govorimo ovima koji su uhapšeni, ovi koji su bili s njima, koji mašu zastavama tuđe. Pa pazi, sljedeća tema nam je to, nemoj da mučiš sagovornike po svaku cenu. Ne, hoću da... Pa ja hoću da čujem njihovo mišljenje. Dobro, izvoli. Nećemo tome da... Znači, ja mislim ovako, da je najveći patriota onaj koji, da kažem, želi dobro svoje zemlji, a u okviru toga dobra, ajde sad i da skiciramo šta je, jeste očuvanje nacionalnog suvereniteta, državnog suvereniteta, teritorijalnog integriteta, ali jeste isto tako i ekonomski napredak. Dakle, uspon Srbije, uspon u kome će svi građani da kažem da se dobro osjećaju, da dobro žive u toj zemlji, ali kao što sam malo prerekao, da se kad se ekonomija razvija, razvijaju se i bezbednostni odgovori te zemlje. Jer nemojte zaboraviti, bez obzira što mi imamo dobre odnose ili barem korektne odnose sa zemljama u okruženju, tamo još uvijek postoje, da kažem, džepovi ekstremista koji bi rado vidjeli da je, ne znam, granica, kako se zove, pokraj 64 županije, da je granica mnogo južnije nego što je u Hrvatskoj, da također postoje, znači, Merčepovci, kako? Neomerčepovci, koji bi da bude na Brankovom mostu. Ja te pitam za one ispred predsjedništva od pre dva dana, vidio čemu ti je. Pa šta je to, šaka, ja ne znam, pazi, takih u kafani imaš koliko hoćeš, koliko je bilo, 20 ljudi. To će nam policija reći sad precizno. Nego imamo jedan drugi problem. Ne, dobro je da je Zoran aktivirao to. Ovdje imamo jedan drugi problem ovako. Znači, pretnje Vučić. Otkud ja znam ko ih je poslao? Pa je za njih pozvao da dođu? Pazi, njih neko uvijek može da instrumentalizuje. Oni su sami. Oni koji su uhapšeni, koji su organizatori, ili možda u tom pozivu imao je intervju ambasadora neki uticaj. Pazi, svako može da pronađe inspiraciju bilo u čemu. Znači, neko može da pronađe inspiraciju u Ratu i miru od Tolstoja. Da, ne mislim, nije to nivo za mene. Ali, gledaj što hoću ti kažem. Ovdje imamo jednu mnogo ozbiljniju stvar. Dakle, sa jedne strane imamo politiku koju personifikuje Vučić. Dakle, nije on nikakav ditiram, nikakav panegirik u Vučiću, ali činjenica je da je on kreirao, personifikuje i realizuje jednu politiku koja je veoma nacionalno odgovorna, što se i pokazuje. Dakle, bez jednoga lapsusa pada u tokom 10 godina. Je li to tačno? Tačno je. Dakle, niti smo izgubili teritorije, niti su Albanci dobili bilo kakvu pregovaračku prednost, kao što smo rekli, oni su to pokušali. Znaš šta oni pokušavaju? A možemo i to da kažem. Oni su pokušali onu caku da zajednica srpskih opština, kada je pre 10 godina dogovorena sporazum u Briselu, koje je trebalo po tom dogovoru da bude i samo prva faza u kasnijem konačnom rješavanju. Pusti neko odgovoriti. Pa ja te pitam. Ali oni su išli uz podršku svojih sponzora i mentora. Znači, 10 godina, znači, nije njima nikakav status. Oni imaju mentore, mi nemamo mentore. Ali, pazi, oni zaista imaju mentore tamo gdje su dali lovu. E, sad. A znaju dakle im lovu. Ako mogu ja sam nešto prokomentarišiti. Ne da možete, nego izvolite. Nešto prokomentarišiti patriote sa tuđim zastavama. Znaš šta je meni? On priča o Albancima. Znaš šta ide Kurti? Pa Kurti ide tu varijantu da zajednica srpskih opština bude i konačno rješenje. Ali neće moći, što bi rekla Seka Sabo. Ja bih se vratio na to pitanje Kumanovskog sporazuma. Dobro. I ovaj... Ovdje kod nas ističu i pravnici, i nepravnici, i pesnici, i razno razni ljudi raznih formacija, ističu neke apsolutne pravne principe. To nikada niko nije uradio, to ne može nikada. I, kako da kažem, vrhunac gluposti pravničke se nalazi u komunističkim normama Ustava u kojima se kaže zabranjeno je potpisati kapitulaciju. Zabranjeno je potpisati kapitulaciju. To nije samo komunistička norma, to ima i druge. Sad ću vam kažem, suština je u sljedećem. Princip života, princip opstanka je iznad svakog drugog načela. Preživeti je najvažnije. Jer ako ne preživiš, onda ne postoji ništa. Ne postoji ništa, tako. Prema tome, ako se država nađe u situaciji takve nezaustavljive sile koja joj preti opstanku, mnogo je bolje da potpiše kapitulaciju, što je bio slučaj sa Kumanovskim sporazumom. Kao u Japanu. Da. Tako je, nego, apsolutno, nego da svi poginemo zbog nekog
principa, pa da mrtvi svi uživamo u tom principu. I to je suštinska poruka. Život je važniji od svakog principa, jer bez života nema ni principa, niti bilo čeg drugog. U tom smislu, to je poruka svima onima koji imaju apsolutne principe u glavi i koji potpuno stavljaju te principe iznad svake realnosti i svake sile koju ta realnost života nameće. Država mora da preživi. Narod mora pre svega da preživi. Država može da kapitulira. I Stefan Nemanja, kada je pisao svoje posljednje tekstove, on je rekao, ja sam svoj narod ostavio bogatijim nego što sam ga zatekao kad sam se popeo na presto. Znači, Boga bi to može vući da kaže. Dakle, to su suštinske teme. Ali ja koliko a ne da ti ostaviš pustoš iza sebe, ali si se ti držao nekoga principa. Pa i De Gaulle je u nekom momentu odstupio od principa, odrekao se Maroka, je li tako? Alžira. Pa su se Britanci odrekli 300-400 godina vladavine Indije. Znači, postoje situacije kada najveće imperije odustaju, pa je Francuska prodala Luizijanu, pa je Rusija prodala Aljasku. Znači, postoje situacije kada životnost zahteva životne odluke i odstupanje od nečega što je neko u nekom momentu postio kao visoki princip. Znači, analogija je mi da prodamo Kosovo i onda je to odgovor na ovo tvoje desničari. Ne možeš da prodaš nešto što nemaš, Milorade, nego samo što imaš. Pa tako ne misle oni koji su se okupili pre 3 noći. Znači, ja vam govorim na jednom načelnom. Oni, ti koji su se okupili, nikako da pričamo o njima, oni to ne misle zato što oni brane kapitulaciju. I oni kažu, to nije bila kapitulacija, to je bila pobjeda. E, sad ćete podsjeti, molim te. Šta sam te da kažem? Ali samo jedna napomena zbog gledalaca. Ajde. U tom Miloševićevom ustavu, po kome 99. je važio, pisalo je to da niko ne sme da potpiše. O tome ti pričam. U ovom Koštunicinom, Tadićevom, Šešeljom. Ovo je razumnija priča. U ovom ne piše. Ali imaš krivično delo u krivičnom zakoniku. Imaš krivičnom zakoniku, ali nemaš ustavu to. Dakle, što može da dovede u strašnu nevolju ceo narod, ne daj Bože. Pa, ajmo, ono što se desilo 99. Zatečnici. Nije ono što se desilo 99. Sada, kako da kažem, privodi se svom kraju. To što neko neće da prizna, to je njegova stvar. Vučić, ja verujem. Jel mogu da pitam nešto? Možeš da pitaš, samo da pitamo. Šta si sad pronašao? Imamo još vremena? Jel imamo? Pa, teo sam. Htio sam s njima da pričam o ovim ludostima oko zemljotresa. Ma gde sad da pričamo o ludostima oko zemljotresa? Imamo važnija pitanja. Jel čujete da može ovaj američki brod ušao pa napravio zemljotres? Zorane, pusti to. Mene mnogo više interesuje kako vi komentarišete. Kako ga zastiso dugme napravio zemljotres. Gospodine Zemljotres. Teorije zavere. Zašto su teorije zavere uvek antizapadne? Ma pusti mi zemljotres i teorije zavere. Gledalci su gledali. Kažete vi nama, danas je 15 godina od formiranja takozvane lažne države Kosovo. Gde smo tu mi? Juče je bilo, izvinjam se. Šta treba da radi Srbija? Kakvi su odnosi sa Prištinom? Gde smo? Šta se dešava? Kakva su ti to uopšte na pitanje? Pa da pitam, da čujem. Šta da čuješ? Oni su proslavili tamo kroz fanfare i tako dalje. A jel pregovara? Pa šta se tebe to tiče? Kako šta me se tiče? Kako možda spreči? Pa lepo ti je govorio gospodin Farivodić da se to tiče svih nas. Da je najvažnije preživeti. Tako si to shvatio. Najviši princip je princip života, preživeti. Životnosti, to je najviši princip. Iz njega onda proizilaze drugi principi. Da se samo naslonim, a to jeste element anglosaksonskog prava, da postoji nešto što je i posljednji korak. Krajnja nužda, princip krajnja nužda. Apelacije. Znači, ako baš ništa ne ide i ako hoće neko da te satre, onda imaš pravo posljednje apelacije, a to znači da se obratiš Bogu i da uzmeš, da kažem, pušku u ruke. Mislim, neke... To je pravo na pobudu, u smislu, u tom smislu misliš. Ajde se vratimo na ovo tvoje pitanje. Znači, mi u ovome trenutku u stvari imamo spasonosni prostor za rešavanje pitanja Kosova i Metohije u pregovorima.
Dakle, samo da idu pregovori i to ne u onom negativnom smislu da kupujemo vreme. Ne, uzeo si mi reči iz usta. Dobro. Znači, da kupujemo vreme, a u tom vremenu pokazalo se da mi dobijamo još nešto. Mi idemo sa nemaksimalističkom hipotezom kao što ide Kurti. Hoću čisto Kosovo da nema otprilike nijednog Srbina, da bude apsolutno albanska vlast. To je ono što on želi, što želi pokret samoopredeljenje. Njega čak i kritikuju njegove pristalice što je uopšte tolerisao kao da postoje Srbi u tom sistemu, pa čak i onih desetoro u takozvanom parlamentu. Kupujemo vreme i to je dobro. Radi vreme za nas. Dakle, Srbima na Kosovu je dobro i zato treba da ostane ovakva situacija. Srbima nije dobro, oni samo preživljavaju, ali kupovanjem vremena mi kupujemo i rešavanje njihovog opstanka, pre svega da kažem, pravnog statusa srpskog naroda. Ali samo da podsjetim, to je Vučić rekao, mislim, pred 10-11 godina, dakle, kao naš glavni pregovarač, govorimo o tome. On je rekao, rešenje mora da bude takvo da niko ne bude sasvim zadovoljan i niko da ne bude baš potpuno nezadovoljan. Znači, to je jedan realističan princip koji ide, što kaže, via facti. Da li, hoćemo li da čujemo mišljenje o tome što kad god se pojavi nešto, virus, odmah teorija zavere. Hoće da nas... Hoće da vas pita o Marsovcima, pa to je... Bill Gates da nas čipuje, iako nas je Kina zaradi... Nemoj da se igra sa onoliko mrtvih tamo. Sad ja pričam o zemljodesu. Ste videli najavu, to je poplavu ovih... Teorija zavere. Teorija zavere o izazvan... Erdogan napušta NATO, ide kod Putina, pa su mu Amerikanci smestili... Te je gađeno područje gde žive samo Kurdi i tako dalje. Eto, to hoće da vas pita. Nisam ni čitao te gluposti. Uopšte ne znam. Neću da čitam gluposti. Izbegavam gluposti da čitam, jer se bojim da ću zaglupim od toga. Tako da, ja ne znam ništa o tome. Evo, sad mi vi kažete, stvarno ne znam ništa o tome. Pa imali smo kao prvu temu. To je jedan mnogo ozbiljniji problem. To je problem, da kažem, izopštavanja sirijskog naroda, koji su isto tako žrtve koji svi drugi. Strašno. To je pravi problem. Oni su strašne žrtve. I gde su se Srbi pokazali kao jedini narod na kugli zemaljskoj... Evo sad šaljemo, ili je otišao sinoć najnovija pomoć. Ja sam slao SMS poruke. Da, svaka vam čast. Ja sam isto slao. Svaka vam čast. Da, to jeste... Bez ikakvog specijalnog afiniteta prema Sirijcima, mada tamo ima i pravoslavac, ali nije bitno. Znači, ja sam, što bi rekli, multiverski raspoložen, moji su prijatelji muslimani, među najboljim prijateljima, prijateljima muslimani, katolici, protestanti, ateisti također na kraju krajeva. Ali taj pokušaj da se izopšti Sirija iz pojma čovečanstva, pazite, to je ozbiljan, rekao bih, i filozofski zločin. Da je živ sad Immanuel Kant, koji umro pre 300 godina, da je on sada živ, on bi pljunuo te koji su izopštili sirijski narod iz korišćenja humanitarne pomoći. Dobro, naša država, naša vlada je... Moralnosti mora biti univerzalan, kaže Kant, je li tako? Zašto se to desilo? Pa to se desilo zato što je Sirija pod vlašću Bašara Asada i što ta vlast nije promenjena i onda je ceo narod u stvari žrtva tih sankcija koje pogađaju taj Asadov režim. I to je jedna užasna tragedija. To je slično kao što smo i prošli tokom 90. godina gde je Sloba Milošević bio prokazan jer je odbio promene u svetu i rekao ja sam komunista 1990-91. godine. I onda su svaki Srbin je od toga stradao. Od te njegove gluposti. Ali recimo kada su bile poplave, mislim da 10 godina otprilike Srbije tada krenula u pomoć Hrvatskoj. U onim područjima koje su bila poplavljena. Pa to ne možda praviš razlik. Pa zamislite, ne daj Bože... Pazi, ja se s tobom 300% slažem, ali prosto ovo je realnost života. Da oni vide Bašar Asada kao glavnog ruskog tamo emisara na Mediteranu. Moramo da završamo. Ali to ruši univerzalni moral. Apsolutno ruši univerzalni moral i meni stvarno srce plače za Sirijcima, to je strašno. Gospodine Kojičiću, gospodine Parivodiću, hvala vam na učešću u emisiji. Uvek ste dobrodošli.